Pa mora da budemo zadovoljni s obzirom na sve ove okolnosti koje su nas pratile. Cele prošle nedelje smo radili u sali, tamo plašali smo se povreda najviše, jer izađete s tvrdog na meko i promene podloge i tako dalje. Nismo znali uopšte šta da očekujemo od ove utakmice. Eto, sreće, juče je bio lep dan, pa se malo ovo i otopilo i koliko toliko su uslovi bili prihvatljivi za igru. Ono što je bitno je da, eto kažem, da se niko nije povredio, da smo pokazali da smo spremni u ovom trenutku, da imamo jednu dobru grupu igrača na koju možemo da računamo i da možemo da očekujemo dobro proleće. Prelepi golovi, plod akcija. Jeste, imali smo i dosta i promašaja nekih još u prvom poluvremenu i tako dalje. Moramo tu još neke stvari da popravljamo što se tiče naše defanzive, komunikacije, nekih stvari u tranzicijama koje radimo i tako dalje. To su već neki detalji onako interni za nas, ali kažem da bi sve dotrali na neki optimalni nivo, ovo je za sad sasvim dovoljno. Prvih 11 otprilike, ona ekipa iz prvog dela, nadamo se da povrede Bože Mančića i Bulajića nisu ozbiljnije prirode. Pa ja se nadam, vidjet ćemo sad izveštaj medicinske službe šta će da kažu, ali kažem, nemamo mi tu 11 standardnih, znači mi smo i doveli ove igrače upravo da bi napravili jednu grupu igrača, da bi napravili veću konkurenciju, oni to znaju, znači bore se za svako, za neko svoje mesto, znači imamo dugo prvenstvo, pravit ćemo tih rotacija dosta, znači to je generalno ono što je jako dobro za sve nas.